numera Kataklizma, a vi pratite emisiju Grand Magazin još 20 minuta i neće biti baš uobičajena odjava. Neću ja odjaviti emisiju, već moj naredni gost. U pitanju je, ja sam rekla, da će biti danas kod mene i jeste i došao je mnogo ranije i svaka čast na profesionalnosti, ali takav jeste, u stvari, to je njegova suština, retkost, ali hvala Bogu da vas ima. Isak Šabanović, prvi put kod mene. Dobar dan i dobrodošao. Hvala vam puno na takvoj najavi. Sad kao treba ja da se izvinjava što si čekao ulazak u emisiju. Znaš, obično, ali jedan si od retkih, stvarno, evo i Slobo Vasić je danas bio da ste došli mnogo ranije i to je stvarno za poštovanje. Pa dobro, pazi, uvijek moram dati sebi pola sata kafu, vodu, jel, još nisam tolika zvezda da vi mene čekate. Jel da? Dobro, to znači kad budeš tolika neka zvezda da ćeš da se promeniš i da ćeš da kasniš. Ne, daj Bože da ostanem ovako. Pa ti ćeš ostati sigurno? Pa daj Bože. Ti mi deluješ tako da ćeš ostati. Kad si spomenuo vodu i kafu, zovu te, to je novo ime, Isak na vodi. Isak na vodi, da. Šta se desilo u svom životu? Pa dobro, malo discipline uveo je Još da se nagovorim na taj trening i super će biti. Svi ste u nekom problemu sa tim kilogramima. Šta se dešava? Pa pazi, ja nisam u problemu s kilogramima mjesec, dva, tri godinu dana, nego čitav život, znaš, uvijek variram gore dolje. I sad, ajde da ne reklamiram ovdje ove preparate što koristim, stvarno mi pomažu, ali takav nam je život muzičara da uvijek kreneš, neko krene u 12 da spava, ja krenem u 12 na posao. U 2 počnem da radim, u 4 završim, hoćemo li popit pivo, najgore, ali šta da ali se najbolje. Radi, šta da se radi kad ga volim, sad će misliti neko da sam toliko alkoholičar, ali nema vize. Nećeš da ona 2 piva, posle 2 drugi čovjek. Da, drugi čovjek, što taj drugi čovjek može da popije. A šta ne, taj drugi pije? I ispada, aha. I znaš, ajmo na pljeskavicu, jer tad ništa drugo ne radi, pa malo ti jedna pljeskavica, pa hajde dvije, znaš. Stvarno ali to smo smanjili i to sad se kao nešto super držim, sad mi je kao još plan da se kao malo sredim, a vidjet ćemo. Meni nije bitno kako izgleda, vjerujte mi, nego taj umor i kad pjevam neizdržljivost samo zbog toga. Ali ima tu neka alternativa. Smeta. Da, verujem, svi znamo, gledamo televiziju i znamo... Znaš koja je alternativa? Samo disciplina. A toga nema i to je najteže. A toga, evo, ima, Bog hvala sad, ali ne znam koliko ćemo držati. Čekaj, koliko te drži do sad? Kako, nisam te čuo? Koliko te drži do sad? Koliko je prošlo vremena da si disciplinan? Pa evo, već sam neki kao disciplinan. Pazi, ja se disciplinujem ta dva mjesec, dva, pa onda dam sebi u duška, pa opet mjesec, dva, što ne valja da se radi. Da. Ali meni je super, što se živim, dobro. Vidi, u tome jeste suština da je tebi super i da se ti osjećaš lepo. Koga briga onda za stomačić ili... Da, pa to je to, kažem ti, nije do izgleda, nego mi više je do zdravlja. E, pa to je. Jel sa zdravljam sve okej? Bogu hvala, sad jeste. Jel ideš redovno na preglede sistematske? Da, kao ideš. Ne, jel ideš redovno na sistem, ali čini mi se da to u današnje vreme uvek je trebalo. Vodite računa o svom zdravlju, ali pogotovo danas. Jel imaš to naviku da ideš na sistematske? Nemam, znaš, mi uvijek odemo, mi ljudi generalno odu uvijek, jedin se nešto ne do Bog desi, pa onda tad. Ali ja kad krenem na ovu dijetu i kad krenem na tu disciplinu, ja uvijek prije odradim i poslije da vidim kakva je slika, ne znam, holesterol, eto, sve znam. I je sve okej? Sad, Bogu hvala, jeste. Pa i taj holesterol, sad pričamo kao o zdravlju, mi nešto nismo doktori i nema više toliko veze ni sa tom ishranom. Što ljudi koji se kao zdravo hrane vode računa, ne kao, nego stvarno se zdravo hrane pa imaju taj holesterol povišen. I dobar, i loš, i zao. Pa dobro, jeste. Ja sam ti onaj, šta god ima 4 noge, meni je super. 4 noge. Šta voliš od plodova more, kad kaže jagnje upadne u more. Eto to. Jeste, da, to je super. Gurman sam veliki, ali šta da radim. Znači, jagnje voliš da jedeš. Evo ti onda predlog ovako. Bio mi je Eraj Ojdanić danas gost, ne znam da li si video, i onda smo se dogovorili da ekipa Grand Televizije ode da snimi upravo trenutak kad stavi jagnjence na ražanj i peče, pa da ideš s njima da probaš. Hoću.
hoćeš. On će sad zadovoljiti. Kaže mi, gde si bio ovo leto, šta si radio? Pa ovo ljeto radno kao i svako, samo što je mene nešto potrefilo ovo ljeto da bude Makedonija, Srbija, Bosna i Hercegovina. A šta to znači ovo ljeto? Pa ne, nego najmanje Crna Gora, najmanje more. Bio sam možda dva put u Crnoj Gori da radim i onda kako sam fatao vremena između, što kažemo, tezgi i da pičim na more, da odmaram s društvom, vidim se s roditeljima itd. itd. Tako da nisam se sad nešto preće rano umorio, ali boga mi nisam se ni ne odmaro, znaš. Bilo je svega, dali sad malo gasa da nešto novo, evo meni još stalo nije, idu vikendi, radi se, Bogu hvala. Bogu hvala, naravno. Tako da... Opet je to neka Austrija, opet je to neka Slovenija, tako da sam ono što mi ispunjava u glavu. Pa dobro, to je najbitnije, to je negde i jeste tvoj život muzika, to si negde želeo, pa to si i dobio. I sad u odnosu na to što ja pričam, da li si ti tu gde si mislio da ćeš biti u ovom trenutku, kao kad si negde bio u takmičenju Zvezda Granda, pa... Upravo to, da li ću da budem zvezda u tom smislu ili u ovom smislu, da li je ova pozicija trenutno gde si i ta pozicija u kojoj se ti maštao? Dobro, pazite, ja kad sam došao na Zvezda Grand nisam mislio ništa, a onda kad mi se desilo što se desilo, jeste, to je to što sam htio, ali naravno ne treba se zadovoljiti ovim, hoću još, naravno, ne to da sam ja sad nešto... nezadovoljan i ono kao što kaže još, nego stvarno u ovom poslu treba uvijek dat gasa. Kako mi je ovo prešlo gasa od ovih novih, šta je gas, ne znam, ali dobro. Pa kako drugačije to ide nazoveš na kraju krajeva? Pa da, ali znaš, u gasu smo. Da, u gasu. Ide gas. A kako se zapravo i kaže, i meni je sad u gasu smo, kako... Pa ne znam, u tripu smo, nemam pojma, sad se mi zbunilo. Ali uglavnom, dali smo gasa sad da nove pjesme, sad će da izađe balada čuvena od Sofronijevića koju godinu i po najavljujem već. Za godinu i po dana šta se desilo, da još uvek... Pa znaš kako, hoćemo ili nećemo sad baladu, treba neka brža pjesma, ajde dobro nećemo, ajde izađe kataklizma, pa posle kataklizma izađe, ja za bolju nisam i onda smo rekao, ajde sad čekaj da prođe ljeto, pa ćemo onda septembar, oktobar i tako je bilo. Sad dobijem pjesmu krajem septembra da se snimi spot i početkom oktobra da izlazi. Šta sam stao kod gasa? Da sam dao gaz, da, naravno, ta pjesma da izađe, onda se traži nova, ali novu, bukvalno me fali oliko da je odradimo, tako da dvije pjesme. Ja sve kao najavljujem, a nikad ništa od toga. A jeste to možda i neke životne situacije dovele do toga? Pa jes. Da odlažeš te neke stvari. Da, jes, znaš. Ali, super mi je. Nije sad nešto... Da, životne situacije ne do Bog, da. Hajde, bilo što je bilo, meni je super. To je najbitnije. Da, nego... I kažeš mi, jesam li zadovoljen? Naravno da sam zadovoljen, jer sam sve ovde sam se trudio, naravno sa ekipom Granda i menadžerima, ali hoću da... dođem do toga da probam taj album, pa da probam taj neki koncert, pa koncert s gostima. Znaš, bitno je da imaš maštu, jer kad prestaneš da maštaš, sve staje. Bitno je da imaš cilj. Ja jedno vrijeme nisam imao cilj, to ti mogu priznati. Zašto je došlo do toga da nemaš cilj? Mislim, to su teške situacije. Ti maštaš nešto, imaš cilj 10 godina i onda ti pukne preko noći to, i ti kao, dobro. I kad me neko pita šta dalje, ja kao, to je toga. E, a tako ne mogu, znaš. E, tad počinje. Tako je. Tad počinje. Ja sam mislio da je to i onda i ulijenim se i samo radim i meni super. E, onda kad vidiš da je sve manje i manje, onda kao,
postane šta, ja imam neki cilj da zadaje, onda tek opet krene, pa krene. Tako da je bitno maštati u životu. Jeste, i malo čas si rekao, kad pričamo o toj mašti, svima je negde, pogotovo pevačima koji nisu imali svoj koncert solistički, kažu upravo da im je to želja. Ali ti si rekao jednu zanimljivu sad stvar, želja ti da imaš goste na tvom koncertu. Tako je. E, to niko do sad nije rekao. Pa tako, znaš, ja bih volio da, evo sad... Ko da bude gost? Pa ne, nego evo sad pominjem moje drugove, da sad ne otkrivam ovaj tajne koga bi ja volio, znaš, to neko stane ako Bog da kad bude. Ali eto sad, na primjer, zovnem, ne znam, evo, druga Mirza Selimović, u njega mogu, znaš, Mirza Selimović, Mahir, ne znam, Hanad, da se ti tako se družim, i mnogo druge zvijezde, ovaj, i starije koje bih volio i da kažu oni sa zadovoljstvom. Znači, to bi mi bilo jedan pečat u životu da mi neko ne odbije i da mi kaže hvala ti što si mi pozvao na svom koncertu. Da, divno. Baš mi je drago da čujem takvu stvar, jer uvijek neko gleda na sebe i ja da imam moj koncert i niko ne spominje dalje od toga i mnogo je lepo što si to rekao. Valjda to je neka ta skromnost koja me ubije u životu, ali šta da radim. Ali uvek, možda ubije u nekom trenutku, ali uvek to na kraju ispadne kao prava opcija. Jeste teža, ali isplati se. Da, zato se i držim toga. Zato te ljudi i vole toliko. A vole te, stvarno te vole. Vole te zbog te tvoje... Pa puno udaranja od zatvorena vrata, ali ti se nekad otvore. E, ali će se otvoriti ona prava u pravom trenutku, veruj mi. Strpljen, spašen. To je to. To je to. Kaže mi, privatan život... Jesi li srećan, zadovoljan? Jesam, Bogu hvala. Svi živi i zdravi. To je najbitnije, da su svi živi i zdravi. Tako je. Najavio si tu pesmu, zapravo najavljaš već godinu i po dana. Tako je. I nadamo se da će uskoro ugledati svetlost dana u saradnji sa Aleksandrom Sofronijevićem. Tako je. Ko je inicijator te saradnje? Pa, to je bilo... Poslije finala mene je zvala... Ja sad izvinjavam, jel Mirna koja radi sa Aleksandrom? Jeste, Košanin, ako se ne vjeram. Jeste, Košanin koja je napisala pjesmu i koju sam čuo da je ona pisala, ja sam je bio u glavi. I ja to nisam odmah vjerovao to, kad ti neko kaže ovo je za tebe, to ovo vidimo se. Ali kad je rekla u jednom intervju, mislim da ćemo ostaviti pečat, onda sam rekao, za malo sam rekao jbt. Ali reći će jbt. Ona je stvarno to za mene. Znam, Aleksandar. I onda kad je rekao, baš smo mislili da ti ovo otpjevaš svojim glasom, a ako nećeš kao, da ju uzmeš, aj dođi nam, samo otpjevaj nam, demo mi ćemo i nekom drugom, ali nam ti trebaš, eto, barem tebe da čujem. I on rekao, ajde, okej. I onda kad sam došao da ju otpjevam, to je za mene. Hoću. Je li to u tvom ovom fazonu ili nešto? Jeste, balada je u fazonu, kako Sofra kaže, u nekom retro stilu. Retro stil. Tako da ćemo vidjeti šta će izmisliti. To jedva čekamo. Stvarno jedva čekamo. Ti danas imaš još emisiju za našu televiziju. Tako je, pa počela nova sezonica, znaš, moramo malo da kažemo da smo živi i zdravi svi posle ljeta, znaš, toliko radno i sad idemo na... U nove radne pobede. Tako je. Da li si se nekad našao u ulozi voditelja? Jesam kao mali. Dobro, kao veliki? Pa kao veliki nisam. Dobro, da li bi to uradio sada? Ajde, kako samo da odjavim? Evo ovako, ja ću da ti kažem, naša emisija traje do 15 časova i s obzirom da se približava još 5 minuta, imamo vremena da uživamo u tvom glasu i da slušamo još jednu tvoju pesmu. Vreme je da odjavimo ovu emisiju. Ja ću reći hvala ti što si bio moj gost i zahvalit ću se svima koji su gledali mene do sada. A od sada? Ti se zahvali i odjavi naše emisije. Hvala, dragi narode, što ste me pozvali. Ne, nego hvala tebi što ste me pozvali u ovoj emisiji. Nadam se da vam je bilo okej. I vidimo se sljedeće nedelje, jel? Tako je. Sa novim gostima. Ne sljedeće nedelje. Naša emisija ide svakog dana od 12 do 15 časova. Vidimo se sutra u istom vremenu. Tako je. Sutra sa vama, moja koleginica Maja Nenadić. Hvala vam još jednom što ste bili uz nas. Uživajte uz pesmu Isaka Šapanovića, a mi se vidimo sljedeće nedelje. Ostanite uz Grand Televiziju.